Najnoviji, najbolji savjet za učenje do sada. U pitanju je najpopularnija tehnika za učenje na celom svetu koja se zove Pomodoro. I ona se sastoji iz 4 koraka. Prvi korak je da odradite šta želite da naučite. Drugi korak, navijete tajmer na 25 minuta. Treći korak, treba da učite tih 25 minuta, što je jako kratak period i bit ćete skoncentrisani. I kao četvrti korak, napravite pauzu od 5, 6, 7 minuta. Ceo ovaj proces ponovite 4 puta i onda napravite neku pauzu od pola sata ili nemojte više da učite. Družite se sa drugarima, bilo šta drugo. Ovo značajno uštedi vreme i naučite mnogo, mnogo. Zapratite me za još savete o učenju. Ćao!